Dobroveče. Ponekada dođu te nedelje kada se događaj nižu jedan za drugim, svaki strašniji od prethodnog. Takva je bila i ova nedelja. Terorizam, ta pošast modernog doba, pokazuje svoje zube u Moskvi, gde je život izgubilo preko 140 nedužnih ljudi. Odgovornost za ovaj užasan čin preuzeo je ISIS. Ovih dana smo obeležili četvrt veka od bombardovanja koje nas neprestano podseća na bolne trenutke naše istorije, čije posledice i dalje osjećamo. Kao da sve to nije bilo dovoljno, 27. marta nestala je dvogodišnja Danka Ilić. Potraga za malom Dankom i dalje traje, a njena sudbina ostaje misterija. Jedino što nam ostaje da se uzdamo u onu Andrićevu rečenicu, ama misli dobro, pa će dobro i biti. Na terenu politike ništa novo i pored poziva predsednice parlamenta na konsultacije, opozicija se nije odazvala, uprkos tvrdnjama da su otvoreni za dijalog. U oči predstojećih izbora u Beogradu, deo opozicije kao da kalkuliše. Učestvovati ili bojkotovati. Odluka još nije doneta, a vreme neumitno teče. Dok vreme neumoljivo teče, čekujemo odluku o tome da li će samoproglašena Republika Kosovo postati deo Saveta Evrope. Za one koji to ne znaju, Savet Evrope je međunarodna organizacija osnovana 1949. godine sa ciljem promovisanja demokratije, ljudskih prava i vladavine prava u Evropi. Pre nego što se donese konačna odluka, možda bi bilo korisno da članice Saveta Evrope bolje upoznaju situaciju na severu Kosova i Metohije, ne oslanjujući se samo na izveštaj iz kabineta Aljbina Kurtija, već slušajući ljude koji tamo žive. Moj gost večeras dugo nije bio u mom studiju, a nije ga bilo ni jutros na konsultacijama u parlamentu. Upravo sa tim pitanjem počinjem razgovor sa Draganom Đilasom, predsednikom stranke Slobode i pravde i liderom koalicije Srbija protiv nasilja. Dobroveče, gospodine Đilas. Dobroveče. Hvala vam što ste moj gost. Dakle, danas su bile konsultacije u parlamentu oko izbora zamenika predsednika radnih tela Narodne skupštine. Zbog čega vaša poslanička grupa nije bila na tim konsultacijama? Pa mogla je gospođa Brnović da pozove i oko cena kafe u restoranu, otprilike bi ista situacija bila. Naš zahtev je vrlo jednostavan, preciziran, saopšten u Skupštini Srbije. Mi želimo da razgovaramo sa predsednicima vlasti oko toga kako će biti implementirane preporuke iz izveštaja ODIR-a u svim oblastima koje tamo su navedene. A ovo danas je bio jedan tehnički sastanak gde je trebalo da se razgovara navodno o tome o mestima zamenika predsednika odbora za opoziciju. Mi smo već rekli da nećemo ni mesta predsednika odbora, nećemo ni mesta potpredsednika Skupštine. Uzimamo mesta u odborima jer ona pripadaju strankama na osnovu građana. Znači, ljudi su glasali, dobili smo 900.000 glasova, na osnovu toga imamo ta mesta i to smo uzeli. Ovo danas nije tema. Tema je ponedeljak i poziv na konsultacije koje će imati po onome, odnosno to je kolegijum predsednika parlamentarnih grupa u parlamentu i njihovih zamenika i gde bi trebalo da bude tema nešto nalik na onome što smo mi predložili. Da, i radne grupe vlade Srbije upravo o ODIR-ovim preporukama gde će se govoriti. Mi ćemo sutra kao koalicija Srbija protiv nasilja uzeti konačan stav. Ja sam već rekao stav stranke Slobode i pravde. Smatram da, s obzirom da smo se obratili i predsednici Skupštine i sad ne znam ko je predsednik vlade, za razgovor da je onda logično da se odazovemo tom pozivu bez obzira što on nije identičan onome što smo mi tražili, pa da vidimo da li uopšte postoji mogućnost da pokrenemo neke razgovore i dođemo do nekog rešenja. Jel to je negde pokazatelj da ste onda spremni na dijalog? Pa mi jesmo spremni na dijalog. Ja sam čovjek uvijek bio spreman na dijalog, pa je zbog svoje spremnosti pre dve godine prošao harangu sa raznih strana, jer sam smatrao da treba pokušati razgovarati, smanjiti tenziju u društvu, da izbjegnemo ovu agresiju, da izbjegnemo mnoge ružne stvari koje su se desile. Nažalost, taj razgovor nije dao rezultata. Mislim da su u jednoj strašnoj situaciji. Neću ja naravno reći da ovo što ste vi rekli u uvodu emisije stvarno ima strašnih događaja i kod nas ovdje u Srbiji je direktno povezano sa time što je to bilo neuspešno, ali jeste visoka agresija. Dešavaju se ratne stvari. Od danas smo saznali da je jedno dete u nekoj beogradskoj školi, koliko smo shvatili iz medija, bar ja, u nekoj igri nekih dečaka, nekoga je gurno, on je pao i na kraju je preminuo u bolnici. Zaista se dešavaju neverovatne stvari. Postoje li još neke teme, osim preporuka ODIR-a, o kojima bi opozicija razgovarala sa predstavnicima parlamentarne većine? Pa ovde je suština da se razgovara onome što jesu izborni uslovi, a do njih možemo doći kroz primjenu preporuka ODIR-a. Rečeno je mnogo toga u rezoluciji Evropskog parlamenta, rečeno je mnogo toga i u onoj deklaraciji, odnosno izjavi koju je usvojio Savet Evrope.
Misija ODIR-a je to dala preporuke, mislim, 25 tačaka. One se odnose na sve oblasti, kako da se unapredi izborni proces, kako oni to diplomatski kažu. Mi iz opozicije imamo naš stav o izborima, vlast ima svoj stav o izborima, oni su potpuno suprotni. Ali ja uvek mislim da je razgovor način da se dođe do nekog rešenja ako postoji spremnost i ako pre svega postoji svest da ovde postoji problem. Ja moram da vam kažem najiskrenije da slušajući izjave i predsednika Vučića, ali i ljudi iz Srpske napredne stranke, oni se ponašaju kao da ne postoje nikakav problem i kao da su te preporuke ODIR-a uglavnom za neke tehničke stvari. Neke od tih stvari jesu bitne. Ja zaista ne volim kad neko pežorativno govori o preporuci da se ljudima koji su invalidi omogući pristup biračkim mestima. Nije to nebitno. Kako je nebitno? Nemojte na taj način da govorimo o toj stvari. Ali tamo ima stvari koje su zaista izuzetno važne. To su mediji, to je birački spisak, to je pritisak na birače, to je onaj član koji kaže da treba edukovati birače, šta su njihova prava i kako se glasa, odnosno ne smiju da prodaju svoj glas, da niko ne smije da daje pare, da treba unaprediti rad tih biračkih odbora. Ima tamo zaista puno stvari. Iskreno da vam kažem, s obzirom da se najavljuju beogradski izbori za 2. jun, ja ne vidim kako to može da se primeni i da ima već konkretne rezultate. Pa i sam ODIR je rekao, neke stvari mogu da se primene odmah, za neke je potrebno vreme. Dakle, ono što možda druga strana, tu mislim na vlast, da su krenuli sa primenom tih preporuka. Ali jeste negde, gospodine Đilas, dakle, to je jedno šta političari govore, ali isto tako i kada pričamo o činjenicama, nekako jeste činjenica da, na primer, kontrolori su potpisali, svi kontrolori su potpisali zapisnik da su izbori bili regularni. To vam je izjava? Ne, nije izjava. Evo, ja baš imam ispred sebe taj papir, baš da se ne oslanjam na izjave bilo koga. Dakle, jeste činjenica da zahtev za poništenje glasanja na biračkom mestu, dakle, što se tiče beogradskih izbora, nije ih bilo. Prigovora je bilo 22. Za razliku od beogradskih izbora 2022. Dakle, bilo ih je 528. Dakle, i to su neke činjenice o kojima se ne govori. Znači, ovako ću vam reći, nije bila preporuka kontrolorima da ne potpisuju, jer su izbori u Beogradu pokradeni kroz birački spisak kupovine glasova, a krađe je bilo minimalno na samim biračkim mestima. Znači, tiče samog ubacivanja listića u kutije i toga da neko glasa uz ličnu kartu ili bez lične karte, toga u Beogradu nije bilo previše. Ali u Beogradu imate previše birača, jer gospodin Vučić i njegova Srpska napredna stranka po Srbiji dodaje listiće u kutije zato što kontrolori ne mogu da izdrže taj pritisak, koji napuštaju svoje biračka mesta i ne mogu da odrade taj posao. U Beogradu imamo dosta kontrolora i oni to sprečavaju, a to se dodaju birači. Ja za to imam zaista argumente, ja ne govorim na pamet i čovjek sam koji zaista ne laže, oni koji me znaju to mogu da vam potvrde. Kada o nečemu ne mogu da kažem baš potpuno istinu, ja izaberem da ćutim. Znači, mi u Srbiji imamo toliko broj biračkih mesta, ja sam uzeo primjer recimo iz Leskovca, gde je na niz biračkih mesta izlaznost bila od 88 do 93%. Gospođo Miletić, apsolutno je nemoguće da na nekom izbornom mestu, ako to nije neki zaseok sa 40-ak ljudi, glasa 90% ljudi iz biračkog spiska, iz prostog razloga što mnogi nisu tu. Za neke ljude, kao što i vi znate, uopšte ne postoje izbori, ne interesuju ih, nikad u životu nisu glasali. Mi imamo primer, recimo, Drvodelje, jedno mesto u Leskovcu, 181 birač, glasalo 164, to je 91%. Ali evo sada ćemo proveravati. Mi svi po jedan. Imamo biračka mesta gde glasa 93% ljudi. Što se tiče Beograda, u Beogradu je ta izborna krađa i direktna promjena izborne volje načinjena na više načina. Jedan način su, naravno, mediji sa nacionalnom frekvencijom, Radio Televizije Srbije pre svega, ali i ostali koji sprovode takvu uređivačku politiku da jednostavno ceo dan se priča o meni najviše, naravno, ali ljudima iz opozicije iznose se laži, iznose se neistine. A dobro, na drugim medijima se po ceo dan priča o vlasti i o Vučiću. Ja govorim o televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Ali nema to veze, vi sami znate da u Beogradu već nekako to je podjednako, što bi se rekao, što se tiče barem Beograda. A hajde da budemo potpuno iskreni. Ako mi dozvolite da završim, ja ću biti naravno potpuno iskren. Ali vi stvarno mislite i da se stvarnost određuje, gospodine Đilas? Rekli ste jednu činjenicu koja mislim da ne stoji, pa mi dozvolite da odgovorim. Da, ali... Znači, nije isto čak ni u Beogradu.
Znači, u Beogradu postoji 5 televizija s nacionalnom frekvencijom koji su direktni propagandni. Evo večera ste vi na nacionalnoj frekvenciji. Pa, zahvaljujući vama, Euronews prenosi se vaše emisije. Pa, dobro, juče ste bili isto. Hvala vam na tome. Na televiziji Vojvodine, da. Pa, dobro, nemojte sada pričamo. Dajte, ovo je nacionalna frekvencija, ovo je zbiljnija stvar. Ali znate što me zanima? Vi stvarno mislite da se stvarnost određuje na osnovu onoga što se čuje u medijima? Da li ljudi donose svoje zaključke koga da glasaju šta da veruju? Da li se stvarnost određuje na osnovu toga? Apsolutno. Pa što misliš što celom svetu svi bore za kontrolu nad medijima? Kako bih vam rekla, na primjer, vi ste sami naveli, na primjer, ima oko 3 miliona ljudi koji nije izašlo na glasanje. Mislite da oni nemaju u Srbiji? Mislite da oni nemaju televizor, da nemaju, da ne čuju, pa nisu glasali ni za vas? Nemojte da govorite te podatke koji nisu tačni. Ne, pa to su tačni podaci. Nisu tačni podaci. U Srbiji postoji oko 5 miliona ljudi koji imaju pravo glasa i žive u Srbiji i mogu da glasaju. A koliko je izašlo na glasanje? Glasalo ih je 3 miliona 150 hiljada. A šta je sa ostatkom? 20% nikad ne glasa, to sam vam rekao kada sam dokazivao da je ova izlaznost ovim biračkim mestima nervna. Što se tiče televizija, moram da vam kažem, da je Aleksandar Vučić za godinu dana, po podacima CRTE, u 365 dana bio 300 puta gost na televizijima s nacionalnom frekvencijom. Evo, ja sad imam večera, zahvaljujući vama šansu da budem, ja mislim, prvi put, osim 15 minuta izbornoj kampanji, gost na televiziji s nacionalnom frekvencijom. Dobro, nije prvi, vi ste sada došli posle dve godine, ali koliko sam vas puta zvala, gospodine Đilas? Znači, ako mogu samo da završim. Dobro, moram da kažem, pričamo istinu. Rekli ste da ste vi iskren čovjek. Ja govorim samo istinu, znači 300 puta. Imali ste, evo, pre meseci nešto dana tu genijalnu preskonferenciju sa Skokom u budućnost koja je trebala 2 sata prenošena na svim nacionalnim televizijama i ne o 40 kablovskih televizija. Znači, to je sve suprotno preporuka Modira. Ali vama su građani, gospodine Đilas, za vas su isto govorili da ste apsolutni autokrata kada je reč o medijima. Prekidate me svaki put kad pokušam da kritikujem vlast. Ne, pa kritiku, pa dobro, zato sam si pozvala, nisam sigurno znam, ne mislim da ćete vidjeti sada doći da pričam. Ako meni svaki put kad ja kažem Aleksandar Vučić kao da su upali neka lampica i vi odmah krenu. Ne, baš naprotiv, uopšte nije to, nego ja hoću da pokušam da čujem nešto drugo od vas, ne jedno te isto. Pa nije to jedno te isto. Ovo je prvi put da ja gostujem sami stekne na svojoj frekvenciji da možda me vidi neko ko me nikad nije video. Znači, zvanični podaci BIRODI-a od 17. decembra do 17. januara svi evroposmatrači su dobili nekde oko 50 i nešto sekundi. A Srbija protiv nas je dobila 2 minuta. U vreme kada je naša članica, nositeljka liste, potpredsednica moje stranke štrajkovala glađu 13 dana. Ni to na RTS-u nije bilo dovoljno da uzme od nje možda neku izjavu. Znači, u dnevnicima RTS-a ja sam realizirao mesec dana. Dakle, vi samo mislite da je problem u medijima? Pa mediji u ovoj zemlji donose Aleksandru Vučiću preko polovina glasova, sasvim sigurno. U septembru mesecu vi uopšte o tome niste govorili. Baš naprotiv. Mi smo stalno govorili o tome. Vi ste tada tražili i beogradske izbore i parlamentarne izbore. I nekako ste toliko insistirali na tome. U članu dva tih zahteva piše sve ovo što vam govorim. I vi ste onda nekako, meni je bio utisak kao da samo da konstatujete pobedu. Dakle, meni je bio utisak kada ste toliko insistirali na jednim i na drugim izborima da je bilo samo da konstatujete pobedu, da je već sve završeno. A pogrešno ste to zaključili, potpuno ne znam zašto tako, ali pa to pogrešno nam je bio zaključak. Mi smo tražili izbore. Zato što je samo da ja završim, pa ću onda na to vaše. 2022. su izbori u Beogradu takođe pokradeni. Sam predsjednik je rekao da vlast nema legitimitet, da mora se ponove. To je jedna stvar. Nisu bili ponovni, tražili smo ih ponovo. Što se tiče republičkih izbora, smatrali smo da kriza koja je u Srbiji ogromna zaslužuje parlamentarne izbore. U našim zahtevima za održavanje jednih i drugih izbora kraja godine se takođe traži ispunjenje preporuka ODIR-a, odnosno izborni uslovi. Nismo mi, kao što gospođa Brnabić kaže, tražili izbore pa ste izašli i izgubili. Ovo nisu izbori. Niko nije tražio izbore na kojima se ljudi teraju da budu sigurni glasovi i da potpisuju te sigurne karte. Ali zašto ste tražili? Nismo tražili izbore na kojima neko kupuje i prodaje glasove. Nismo tražili izbore na kojima ćemo ući kroz medijsku harangu protiv svih nas iz opozicije i veličanja vlasti. I nismo tražili izbore na kojima će Aleksandar Vučić, pošto gubi Beograd, dovesti 40.000 ljudi iz ostatka Srbije i Republike. Tražili smo prave izbore. Pravi izbori su oni
na koji će biti održani kad se primene sve preporuke. Da li ste vi verovali u pobedu kada ste tražili izbor? Apsolutno smo verovali u pobedu se tiče Beograda i verovali da u Srbiji možemo doći u situaciju da vlast ne može da se formira. Dobro, ako ste verovali u pobedu, sačekajte samo da vas pitam. Jel imam pravo više od 15 sekundi po nekom pitanju? Postoje neka pravila u emisiji. Postoje pravila, tako je. 15 sekundi je maksimum. Da, ovde nije slobodna tema. Dobro. Znam, dajte neki sat, ovde da meri. Evo, ja sam taj sat. Samo da vas pitam. Dakle, verovali ste u pobedu na beogradskim izborima, a... I pobedili smo u Beogradu, tako. Pa niste pobedili čim niste formirali većinu. Dakle, sada me druga stvar zanima. Ko je vas savjetovao da treba da izađete na jedne i na druge izbore? Zar nije logičnije bilo da je opozicija tražila samo beogradske izbore? Ja sam objasnio kako smo došli od toga da tražimo jedne i druge izbore, ne bi više gubio vreme. A što se tiče parlamentarnih izbora, da. Mi smo računali na to da će kroz medije Aleksandar Vučić u startu imati preko 500.000 glasova koje inače ne bi imao, da ovde postoje slobodni i profesionalni mediji na nacionalnom nivou. Ali smo verovali da ovog puta taj stepen krađe, kupovine glasova i svih ostalih stvari koje su rađene uz premeštaj birača neće biti na ovom nivou. Naši kontrolori su ljudi koji su pod strašnim pritiskom. Mi imamo prijave naših kontrolora, recimo Leskovac, čovjek je otišao u policiju u 5 sati i prijavio šta je sve rađeno. Onda su tvrdili da je on bio pijan, a on kao pametan čovjek je u policiji tražio alkotest da dokaže da nije. Ništa nije urađeno, tužilaštvo ništa nije radilo. Svi smo vidjeli i arenu, svi smo vidjeli, možda vi niste, ali ja sam pokazao Prešernovu ulicu u Beogradu, šupa na kojoj je 51 čovjek prijavljen. Crta pokazala 100 metara dalje Danijelovoj, nezavršena zgrada 129 ljudi. Gospodin Vladimir Mandić, visoki funkcioner SNS-a, na svojoj zgradi prijavio 100 i nešto ljudi. I sada ćemo uproveravati stanove. Videli smo ljude iz Sokoca koji su glasali beogradskim izborima. Videli smo ministra policije Bosne i Hercegovine koji glasa na izborima pokrajinskih u Novom Sadu. Ljudi, to nije po zakonu. Ne možete da glasate u Beogradu ako u Beogradu ne živite. Član zakona je vrlo precizan. Prebivalište je ono mesto gde ostvarujete većinu vaših životnih aktivnosti. Znači, živite, radite, primate penziju, deca idu u školu, lečite. I hajde sada da vidimo sada gde smo sada. Dakle, vlast će ispuniti ove preporuke ODIR-a, MUP će proveravati stanove gde je prijavljeno 5 ili više osoba i tako dalje. Čekajte, a šta ćemo sa ovim koji su već prijavljeni? Što se tiče biračkog spiska, vi ste zahtevali da se kroz formiranje posebne komisije u kojoj će biti predstavnici vlasti, opozicije, civilnog društva. Sada na koji način bi ta komisija to trebalo da izvede tu proveru, a da opet uz neophodno zaštite podataka o ličnosti? Znači ovo što je... Jeste završili? Da vas ne prekidam. Izvolite. Znači, ovo što je MUP donao juče, da će u buduće tamo gde ih ima više od 5 na stanu da se proverava, ok, to je u redu. Ali šta ćemo s ovima koji su već prijavljeni od 2018. pa do danas, a mi smo dokaze davali već godine. Ali šta ovde, evo, ja sam gledala to, broj upisanih birača, razliku odnosu na prethodne izbore, odstupanje 0,8%. Pa vaš kolega Dobrica Veselinović je izjavio da kada je reč o tim takvim biračima, da tu ne postoji mogućnost ubacivanja i da je možda razlika oko 13.000 ljudi. Dakle, to sve nekako i buni birače koji možda nisu za ovu vlast, ali jesu za vas, kada pogledamo i jedne i druge podatke. Ali jel pratite rad radne grupe, pošto na ODIR-u da predloži eksperte koje bi radili na opređenju biračkog spiska, gospodine Đilas? Radna grupa bez opozicije i bez predstavnika civilnog sektora nema nikakvu svrhu i ničemu ne smeti će bilo kakve promene doneti. Nemojte da podcenjujete ljude koji su na vlasti. Oni su ozbiljni majstori u tome da organizuju izbore na način da pobede i da pokradu koliko god im treba. Znači, u Beogradu se još od 2020. godina i od 18. krenulo, kad sam se ja vratio u politiku, od 20. je već bilo intenzivnije, svaki dan upisuju ljudi u biračke spiskove, tako što se prvo proveri koliko ljudi je izbačeno prethodnog dana, to su pre svega preminuli, i za toliki broj se upišu novi da se ne bi tu ništa pomerio. Dobro, i kako, evo sada ja pitam vas, kako bi komisija izvela proveru biračkog spiska uz neophodnu zaštitu podataka o ličnosti? Znači, ljudi koji su mnogo veći stručnjaci za te stvari od mene su dali vrlo jasan plan kako se to radi. Ja vam to mogu reći kako ja vidim. Se tiče grada Beograda, gradu Beogradu, govorim vrlo jednostavno. Svih od 2018. koji su stekli pravo glasa, a nisu ga stekli punoletno, koji je napunio 18 godina normalno. Svi ostali koji su stekli na drugi način, znači prijavom boravka, odnosno, pardon, prebivalištem u Beogradu, a ne boravkom, samo se proveri da li žive u Beogradu,
da li rade u Beogradu, da li primaju platu u Beogradu, da li im deca idu u školu, da li primaju penziju u Beogradu, to su neki jasni dokazi da li u Beogradu žive ili ne žive. Ali dobro, imaju oni koji su prijavljeni, a na primjer trenutno ne žive. Izvinite, nisam... Pa, na primjer, odu u inostranstvo na par meseci. Ja ne govorim o onima koji su prijavljeni pa su otišli u inostranstvo, govorim o onima koji žive negde van Beograda pa su ovde prijavljeni. Pa ste vidjeli one snimke, možda ih niste vidjeli iz Kovina, oni Romi koji su prebačeni u Grocku, gde čovjek govori strašne stvari. On prvo kaže, pa mi smo i do sad glasali za pare, ali ovde u Kovinu. A sad smo nas prebacili u Grocku. I sad smo ostali bez socijalne pomoći pošto se vodimo u Grocku. Pa mi smo i snimili neki od tih ljudi, naši ljudi iz Grocke, iz SSP-a, su snimili jednog od njih koliko je para dobio, 2000 plus voucher, 3000 i tako da. Dobro, ali na primjer razlika na parlamentarnim izborima, vi ste izgubili za 900.000. Dakle, još jednom ste pružili šansu Aleksandru Vučiću da pokaže da je moćni u odnosu na vas. Dakle, 900.000 je zaista velika razlika, skoro 900.000, da ne precizno. Kako se uzme? Znači, ja ću vam reći vrlo iskreno, najmanje pola miliona ljudi glasa za Aleksandra Vučića pod uticajem medija. A kako ste došli do tog podatka? To sam čula da ste juče rekli kod moje koleginice. Tako što trenutno u Srbiji vi informacije možete dobijete kroz nacionalne televizije koje se vide na svim provajderima i možete dobijete neke informacije kroz kablovske televizije. Jedne se vide na Telekomu, jedne se vide na SBB-u. SBB, po onome što ja znam, ako grešim, ispravite me ako vi slučajno znate, po onome što ja znam, pokriva 40% domaćinstava u Srbiji. Više pokriva, ajde sad, budite. A ja kažem koliko ja znam. Pa vi znate odlično, ne znam kako mogu ja da znam koliko SBB. Pa vi ste tamo radili, vi znate bolje od mene. Pa dobro, i vi sarađujete tamo, pa vi još uvek radite. Ja ne radim više, ali dobro. Gde radim? Pa ne, to sam figurativno rekla, s obzirom da toliko branite SBB, onda nije ni čudo što vas, pošto postoji, kako kažu, vlast. Ja bih zamolio da malo smanjite to figurativno izražavanje. Zašto? Pa dobro. Zašto vi ste izašli? Pa zato što je to sramota, sva što ste rekli. Pa što je sramota? Dakle, toliko branite SBB. Te stvari govore Bakarec i Vučić i Brnabićke i Ornić. Ako ste vi u tom društvu i ako ste vi deo te ekipe, onda vi to treba da kažete građanima koje gledaju. Nemam nikakve veze, gospođo Miletić, sa SBB-om, niti sam ikad imao veze s tim televizijama. Tamo ste radili. Sigurno vas niko nije zvao da prema meni budete bolji nego prema ostalima. Znači, SBB pokriva po onome što ja znam 40% Srbije, ali tamo pola ljudi su na MTS-u. Pojutru danas mi je moja majka rekla, koja ima SBB, da su je zvali iz Telekoma da nudi internet besplatno na 2 godine ili za dinar. Samo da ode sa SBB-a. Znači, to nema veze sa tržištem. Telekom to što radi, to je skandal. Ali eto, vi sad pričate o Telekomu i onda se čudite što vam kažu da postoji koalicija Đilas-Šolak. I Bloomberg, u čini smo mi studio večeras, su projekti koji nemaju nikakvo opravdanje, osim što Aleksandar Vučić koristi pare svih građana to da uradi. Kopernikus je palama Telekoma nelegalno kupio prvu i B92, ja se večeras sam na B92. Sutra kad se promeni vlast, svi oni će biti predmet istrage i ako dokaže se ono što ja sada tvrdim, bit će te televizije oduzete sadašnjim vlasnicima, a oni će završiti u zatvoru. Ali čekajte, evo vi kažete da ako budete vi bili vlast. Znači, to je suština onoga zašto se mi zalažemo. Ja vam kažem zašto se ja borim. 900.000 glasova, Aleksandar Vučić, danas ne mogu da čekam, moram da kažem šta imam. Zašto ste se iznervirali? 900.000, ne, nego govorim zato što mi znači zašto se borim. Zato što mi, gospodin Metić, živimo u zemlji u kojoj deca ginu. Ginu dok se oni smeju posle toga u kafani njih troje. Znači, iz ove zemlje 75.000 ljudi otišlo od 2022. u Europsku uniju. U ovoj zemlji danas ima 7.000 lekara i sestara manje nego pre 12 godina. U ovoj zemlji danas 20% dece manje u srednjoj školi nego pre 12 godina. 14% je upisalo manje prvi razred. U toj zemlji mi živimo. I ovo društvo je toliko uništeno ovih 12 godina. Ne zna ljudi više šta je istina, šta je laž, šta je pristojno ponašanje, šta nije... I odakle to dolazi? Pa dolazi iz vas. Evo sad ćemo da vidimo. Dolazi iz vas, samo da završi. 900.000 glasove razlika. Najmanje pola miliona glasova je to što 70% Srbije mene nije mogo da čuje da vidi. Evo sada može da vas čuje. Odlično, iz ove jedne emisije sutra će predsednik vaš, nažalost, i moj ove države u 6 sati se opet obrati na svim kanalima. Kad ću ja dobiti mogućnost na RTS-u odgovorna laži? Pa vi organizujete konferenciju za štampu, pa sve, ali i tada isto pravite... Mislite, će RTS da me prenese uživo kao njega?
Pa čekajte, vi niste predsednik države. 350.000 glasova, preko 3,5 miliona su glasovi koji su kupljeni. Zar nije očigledno da građani vama šalju stalnu poruku? Aleksandar Vučić ne može da pobedi na jednim poštenim izborima. Kad je izašao jednom na poštenim 2012. od mene, izgubio je sa 10% u Beogradu. Je li to istina? Je li izgubio sa 10%? Ali istina je i to da građani vam šalju poruku da su lošije živjeli u vaše vreme nego što žive danas. I to pokazuju na izborima. Pa čekajte, vi ste sami, kada ste postali predsednik Demokratske stranke, tada ste rekli da svi ministri treba da podnesu ostavke i da ne mogu da budu narodni poslanici. Zato što smo izgubili parlamentarne izbore, tako je. Pa čekajte, imate li većeg priznanja od toga da je vlast bila loša kada ste vi sami zahtevali od tih svojih ministara da podnesu ostavke i da ne mogu da budu narodni poslanici, gospodine Đilas? Postoji jedna stvar koja je u politici zaboravljena. Ona se zove odgovornost. Znači, mi smo činili vladu Republike Srbije, na tim izborima smo dobili manje glasova od opozicije i ja sam normalno smatrao da ministri koji su bili u toj vladi iz desna ne treba budu poslanici. U Beogradu smo pobedili, bili smo vlast. Činjenica je na tim izborima, kad se vidite rezultate sa lokala, je Demokratska stranka dobila 200.000 glasova više nego što je dobila na parlamentarni izbor. Znači, vlada nije odradila svoj posao. Ali je činjenica da se sve u Srbiji promenilo. Pa jeste problema, evo pominjate medicinske sestre, pominjate lekari specijaliste. Kada su ljudi dali njemu veći broj glasova, kad je bila kampanja i protiv Borisa Tadića i Beli Listić i sve ostalo, i tako je došlo Tomislav Nikolić. Evo sada da imam mnogo pitanja za vas. I gde smo danas? Danas smo u zemlji koja umesto 15 milijardi duguje 36 milijardi, u zemlji kada je svake godine 100 ljudi manje, gde je 20% dece manje. Znate koliko ima, gospodine Metić, pošto volite te citate i brojeve? Znate koliko ima ljudi koji se manje bave poljoprivredom danas nego pre 12 godina? Prvo, javni dug je 35,15 milijardi eura, što je 52,3% brutodomaćeg proizvoda. Nije tačno. Kako nije ovo izgledo? Pa nije tačno. 2012. je bio 61,5. Ali neću u tome da trošim vreme. Pa kako nećete, pa rekli ste neistinu, moram da odgovorim. Ne, nisam rekla neistinu. Svaki put kad prenesete stav vlasti koji nije tačan, moram da odgovorim. Znači ovako, pravi BDP Srbije je daleko od toga što vi ste Siniša Mali. Evo, vi ste završili medicinu, ali matematika vam nije strana. Ako je BDP 50 milijardi i poraste 2%, koliki je BDP Srbije? Evo, pitam ove ljude, tu u studiju ima neko. Ako je 50 i 2% od 50, je li to 51 ili 60? Koliko je to? Ali čekajte sada. Znači, nema da čekam. Šta da čekam? 50 i 2%, 51. Dakle, vi sad imate vašu računicu, ja imam računicu. Nema to vaše, postoji takozvani real GDP. On u sebi nema inflatorni karakter. Naš BDP je lažiran zato što raste na osnovu inflacije od 15%. I kad se iz dinara, koji je fiksni kurs, što je fascinantno, prebaci u evre, onda svake godine 2% na 50 milijardi je 10. Pa smo stigli do 70. Pa hajde da podignemo inflaciju na... Evo da vas pitam i ovo. Hajde da dam jedan predlog Aleksandru Vučiću. Podignemo inflaciju na 100%. Čekajte, vi dajte predlog kad se budete videli sa njim. 100% da... Evo, sluša ono, sve gleda on ove televizije. Ne, ne gleda, ne gleda. Svaku gleda, verujte mi. Svaku gleda, on čovjek se ne skida s tih ekrana iz televizije. U redu. Znači, 100% da uvedemo inflaciju. Biće nam BDP 140 milijarda. Ako uvedemo 1000%, možda stignemo Nemačku preko sutra. A koliko su plate lekara specijaliste danas? Vi znate koliko su plate lekara? Znam da je plata lekara, osnovna plata lekara se tu negde sada napuko nalazi oko 1000 evra, mislim da još uvek nije tolika. 1259 evra. Ma nije tačno, mislim, to su podaci Ane Bernard. Pa okej, sada ja mogu... Ama nije tačno, ljudi, pa imali smo pre tri me... Sada ništa nije tačno, samo je tačno i sve je relevantno ono što vi kažete. Dakle, mi sad svi živimo u nekom paralelno... Bilo koga, ukucajte pa pite. Plata lekara, kad je Ana Brnabić rekla da je preko 1000 eura, je bila 98.000 dinara. Nemojte, molim vas, meni da govorite u brojevima. Ja brojeve jako dobro znam. Možda ne znam ove političke stvari, koga kako prevariti, slagati, obećati, ne uraditi. To ste lepo priznali. Ne znate političke stvari, zato i ne treba možda se baviti ovim postom. Pa ne znam ja to, gospođo, meni dođem i kažem, kao Vučić, bit će Tiršova 2 gotova 2022. 2024. ni počela. Ne znam, ja to dođem i kažem, bit će metro 2020. 2024. nije. Ne znam, ja te stvari ne znam. Vi ste to najavljivali više puta. Ne znam, ne znam. Ja znam kad nešto obećam, to i uradim. Ja vam kažem, plata lekara početna nije 1259 evra, pošto bi to bilo preko stope... Ne, nisam rekla lekara, početna plata lekara, rekla sam lekara specijaliste. A vi mislite da lekara specijaliste radimo 1250 evra plata? Dobro, pa ne mislim, naravno da ne mislim. A imam slušnje, zanima 3000 evra. Bila je 596 evra u 2012. godine. Pa ja 2012 imao 12 godina manje i više kose, pa šta sad radim? Promenilo se nešto.
celom svetu rastu plate, rastu i ovo. Jesam ja nekad rekao da plate u Srbiji nisu porasle? Evo da vas pitam. Su porasle plate? Jesu porasle su plate. A su porasle i cene. Znači, ako je inflacija 15%, plata poraste 10%, vi imate privid da živite bolje. Ali te kako shvatite vremenom da to nije tako. Kako vi živite? Ja živim gore nego tad. Naravno, pošto sam čovjek koji je linčovan svaki dan. Pa vidjeli ste on u parlamentu, donosam 135, sad je 136 presuda, dobio sam još jednu presudu među vremenu protiv Vučevića i Novosti. 136 presuda, 118 sudija su rekli da lažu o meni. Znate koliko je sud dodelio mi oštetu za... To znači da je sud su nezavisno. Znate koliko mi je taj nezavisni sud, hvala je na presudu, dodelio oštetu za tvrdnju koju je objavile Večernje Novosti. Ali to neću sada da mi tako trošite vreme na te stvari. Neću o tome da pričam. Koje stvari? Ljudi napisali da imam račun u 17 zemalja i sud ono odluku treba plate Vučević nosi 30.000 dinara. 250 evra da plate. Kako se dogovore tolike pare? Gde će da nađe Vučević Novosti? Hajde da vas pitam, vi izlazite na ove beogradske izbore? Mi smo spremni da ove izbore ne izađemo ukoliko ne budu bili prihvaćene preporuke ODIHR-a i ukoliko izborni uslovi ne budu onakvi da možemo da kažemo što pravi izbori. Dobro, ako budu preporuke ODIHR-a, onda ćete izaći. Sad smo već ušli u veliki cajtnot. Ja zaista sad, iskreno da vam kažem, ne vidim kako do tog 2. juna, kad oni hoće da drže beogradske izbore, može sve to da se prihvati, primeni i da ima konkretne posljedice po rezultat izbora 2. juna i mislim da je rešenje, ako zaista neko hoće da reši ovu krizu, izbornu krizu u kojoj se nalazimo, da je rešenje da se svi izbori lokalni i za Beograd, ali i za ostale delove Srbije koje treba da se održe gradova i opština, održe istog dana i da se održe na jesen da bi mogli da sve ono što je ODIHR tražio od vlasti u Srbiji zaista primeni. Ako Šapić nije pobedio, kao što to tvrdi Srbija protiv nasilja, zbog čega nije sigurno da će vaš kandidat biti ponovo Vladimir Obradović? Zato što smo predložili da, to je stav stranke Slobode i pravde, mi samo o tome govorimo, i ja stojim iza toga, i moje kolege, i Marinika, i Borko, i Mila Popović, to više puta iznala, i sam Vlado Obradović, da smatramo da na sledeće beogradske izbore treba da izađemo u jednoj koloni svi koji su protiv ove vlasti. Da to treba bude jedinstvena kolona, da u toj koloni treba da budu i kolege iz koalicije NADA, i SDS Borisa Tadića, i Dveri, svi oni koji su sigurno opozicija, budu jedna lista. Smatram i daje da je Vlado Obradović, profesor Obradović, najbolji kandidat. Ako je najbolji kandidat, onda zašto on ne bude kandidat? Pa ja mislim da treba da bude, mislim, ja nemam nikakav... Što onda razmišljate? Pa zato što, valjda, ako imate jednu grupu ljudi gde ima 7 organizacija, pa se pridruži još 5, pa trebate, valjda, njima date pravo da i oni kažu šta misle o tom. To je demokratski. Pa ne, ali nekako, ako ne bude kandidat, onda samim tim i priznajete da Vladimir Obradović ne može pobediti Šapića i onda da to nije bila baš najbolja odluka. Kog Šapić? Pa vi zaista mislite, ljudi glasaju za Šapića u Beogradu? Pa glasaju za Vladimira Obradovića. Pa Vladimir Obradović bio u imenu liste. Su bili oni dobri su imenu liste. Ono, nosioci liste. A ko je bio za ovo listu da je Šapić? A što vi ne budete gradonačelnik Beograda, kandidat za gradonačelnik? Vi ste obavljali tu funkciju. Pa što sam to bio završio 2013. godine. Nekako ste ponosni na ono što ste radili. Zašto to onda? Sad imam neke veće planove, mislim, od toga. A koji su vam to? To vidjet ćemo kad dođe vreme. Ne, zato što utisak nekako da se sklanjate u stranu. Od koga? Od Šapića? A da druge ljude ubacujete u vatru, niste sigurni kako biste prošli u toj trci. A zašto to mislite? Vi mislite da Beograđani ne pamte da u vreme kad sam bio gradonačelnik je kupljeno 500 voza gradskog saobraćajnog i nisu gorela i nisu se raspadala. Jer mislite da ne pamte da su deca imala 2 kompleta udžbenika besplatnih? Da ne pamte 10 osnovnih škola i 40 obdaništa koje smo otvorili? I onda kad sve to kaže da nije prirodno, onda vi budete kandidat, gospodine Đilas. Da ne pamte 13. penziju. Pa znam, gospođo Miletić, ali u životu nešto radite, pa to onda prestanete da radite i onda nemate motiv da se ponovo bavite time. Šta su vam sada? Ja mislim da je Vladimir Obradović sjajan kandidat za gradonačelnika Beograda, da može da upravlja Beogradom. I apsolutno ne prihvatam da je njegov protiv kandidat izbori Aleksandar Šapić. Jer ako je Šapić, onda je Šapićevo ime u gore. Ono piše, kako se zove, Srbija ne sme da stane, Aleksandar Šapić, a ne Aleksandar Vučić. Pa dobro, čekajte. Ali čekajte, znate što je to čudno? Evo, samo da vas pitam ovo. Evo, samo da vas pitam. Dakle, Proglas je dao taj predlog da ime Aleksandra Vučića da ne bude u nazivu liste. Ali zar vi ne treba da budete protiv tog predloga zato što ste vi upravo postali gradonačelnik na osnovu toga dobijenih glasova za Evropski Beograd Boris Tadić? Ja prihvatio da to nije u redu i 2012. moje ime stajalo u imenu liste. To tačno? Jesu. Pisalo Dragan Đilas, razgovarao sa Borisom
i rekao, Boriste, ja smatram da u Beogradu treba ja da nosim listu, a Vojvodina da nosi Bojan Pajtić i da mi danas stavimo naša imena. Naravno, svi znaju da imamo tvoju podršku, kao što svi znaju da Šapić ima Vučićevu. Boris Tadić se sa tim složio i u Beogradu i na pokrajinskim izborima ste imali Bojana Pajtića i Dragana Đilasa. A u ostalom, šta misli Aleksandar Vučić o tim ljudima? Pa on je rekao čovjek u šumicama. On im kaže da nije mene u imenu liste, za vas niko ne bi glasao. Ali čekajte, šta je rekao Dragan Bjelogrlić o ljudima koji je rekao da, dakle, evo Proglas koji je zaista držao vašu stranu, pa je isto to rekao da Mladenovac, Sopot, Lazarevac, da to nije Beograd. Dragan Bjelogrlić. To je isto to rekao. Zaporedite Vučića u izjavu i Dragana Bjelogrlića iz Proglasa. Koji podržao, koji podržao. Pa da, da. Ima istu težinu Vučić i Bijela. Pa ja ne pričam sad o Vučiću. Ja ne znam što vi svi samo pričate o Vučiću. Ja ne pričam o Vučiću. Pa Vučić se obraćao svojim ljudima. I rekao im, vi ste najgori na svetu. Bez mene ne postojite. A oni vikali, tako je, bravo, bez tebe ne postojimo. Ali vi osuđujete to. On im rekao da nije mog imena, za vas niko nije bi glasao. Oni viču, tako je, za nas niko ne bi glasao. I ja sam ih pitao u skupštini, kad dođete kući i kad vas dete pita, Vučić za tebe, tata, rekao to i to, šta ti kažeš tom detetu? A šta vi kažete na ovo što je rekao Dragan Bjelogrlić? Ko je? Pa to da Beograđani, da to nije, da Beograd nije ni Lazarevac, ni Sopot, ni... Nikad Bjela nije rekao da Beograd nije Lazarevac, ni Sopot. Pa kako, nemojte, molim vas. Evo sad ću da nađem izjavu, pa nemojte da... Pa evo, naći ću izjavu, tačno što je... To nije sigurno rekao da ljudi... To su ljudi koji dolaze subotom u grad, u tržni centar, i to nije njihov kontakt sa Beogradom. To je njihov kontakt sa Dragan Bjelogrlićem. Čekajte, ja sam vas pitam. Jer u imenu liste Dragan Bjelogrlić. Samo bavi politikom. Što pričamo o Draganu Bjelogrliću? Pa nije, vas pitam, šta mislite vi o tom? Jel se Beograđani dele na Beograđane prvog i drugog reda? Ne, naravno da ne. Pa kako meni, kao gledačniku to kaže. Pa što o tome ćutite? Ali zašto poredite Bjelogrlić izjavu koji nije političan, nije na listi? Pa kako saste kad sam ja rekao Vučić rekao za svoje? Pa ne, nego mi sad to palo na pamet, isto i ova, recimo, stvar, ali nisam čula... Znači, Bjelogrlić podržao našu listu. Pa evo, Šreder, Blair i ova ekipa podržali Vučić. Ajmo njima da pričamo. O tom istom Štedru koga je Vučić dovodio, imali ste uvod u emisije Bombardovanje. Ali evo vi mene recite, zašto čutite o tom? Jer kada Šredera na mitingu u Beogradu na dan Bombardovanja. Mislite to u redu? Ja mislim da to nije u redu. Pa mislite da ovo u redu? Ko je? Pa ovo što sam vas malo pitao. Pa rekao sam, nisam vidio tu izjavu, ne vjerujem da čovjek tako rekao, ali ne želim da pričam pošto nisam izjavu. Evo, ja sam citirala tu izjavu sada. Pa, u svo poštovanje, pozovite me sljedeći put. Evo, sad ću da zamolim režiju da odštampaju ovo, pa da pokažu, pošto mi ne vjerujete. Da. Šta je bilo sa protestima koje ste rekli da ćete da organizujete, pa se sada to, poslednji su bili u januaru mesecu? Pa zato što smo jednostavno zaključili da u ovom trenutku nije takva atmosfera da bi se kroz proteste bilo šta dobilo. Ali ako oni raspišu zaista te izbore za 2. jun, ja mislim da ćemo u Beogradu imati protest protiv takve odluke, zato što to je jednostavno, kako da vam kažem, da daćemo šansu građanima da na ulici pokaže svoje nezadovoljstvo. A ja sam čovjek koji uvek smatra da rešenje treba tražiti u okviru kakve god bile institucije. Podneli smo i zahtev Ustavnom sudu, on se još uvek nije izjasnio. Predložili smo dijalog, nema pravog poziva, nema spremnosti na to. Vidjet ćemo. Znate šta? Ja mislim da je važnije od toga ko je na vlast. Kako mi društvo živimo. Pa eto i to sad, evo sad mi to, kad mi kažete u kakvom društvu živimo. I ja se plašim. Pa živimo u društvu gde su ljudi postali agresivni, deca u školi agresivni, gde se roditelji tuku na roditeljskim sastancima. Čekajte, to je sve što će se dešavati, dakle i kad vi, na primjer, ako dođete na vlast, mislite da se neće dešavati. Znači šta, ja mislim da ta... A kad pričamo već o toj agresiji, gospodine Đilas. Ja ću da prihvatim odgovornost, odmah da vam kažem, gospodine Đilas, pošto ja ne bežim. Jeste pitali za odgovornost poslanika Miloša Parandilovića, da li to ide u prilog vašoj listi onako ponašanje u Skupštini Srbije? Je li to primjer? Pa dobro, onda ste valjda vidjeli, valjda ste obavešteni. Ne, vi znate da ja političke emisije ne gledam. Nisu to političke emisije. Dakle, on se obraćao u Skupštini. Neko ko je rođen 1989. godine, čoveku koji ima 76 godina. Pošto niste čuli, evo ja ću da citiram. Ništa te nisam pitao, stari. Reč da nisam čuo odatle. Ti nemaš pravo meni da uskačeš u reč da se smiriš tu. A predsjedavajući Skupštine... Gde je tu elementarna pristojnost? Predsedavajući Skupštine, to što ima te godine, samo mu još otežavajuću okolnost u odnosu na ponašanje koje je pokazao. Samo da ja završim. To da li je neko neki veliki naučnik, inače predaje na fakultetu koji sam ja završio, kažu ljudi da jeste. Kažu svi, zaboravio sam prezime, sećate li? Radenović. Kažu da je čovjek zaista ozbiljan naučnik, da ima radove i sve to. Ja se ne razumem, ali verujem da je to tačno.
na osnovu godina je predsedavao Skupštinom. Pretvorio tu Skupštinu u neki svoj cirkus. Držao je neke propovedi, nešto objašnjavao. Objašnjavao nama da nismo zaslužili reč, ako po zakonu imamo reč. Meni nije dao repliku. Ja nisam reagovao kao kolega Paranelić, on je malo mlađi, pa možda malo više ponele emocije. A imao sam svako pravo da reaguje. To nisu emocije, to je vaspitanje po vama. Ali kako to vama deluje? Vaspitanje kad imate 76 godina i nećete date nekom reč koji po zakonu ima pravo. Pa je to način da se tako neko obraća nekome? A šta treba da mu kažem? A šta trebalo je da kažem? Šta je trebalo da kažem ja Marijan Rističeviću kad mi je pokazao to što mi je pokazao? Vi opravdavate takvu vrstu ponašanja? Krenemo od uzroka pa dođem do posledica. Uzrok je očigledno ponašanje gospodina Radenovića koje ne priliči ni njegovim godinama, ali svi oni kad uđu u SNS, oni prihvate taj način ponašanja. Svi oni prihvataju da sede sa Marijom Rističevićem. Čekajte, kako je onda ponašanje vaših ljudi? Mogu ja da završim jednu rečenicu? Ne, ali vrlo ste mi iznenadili da vi opravdavate ovako. Postoje različite vrste nasilja, pored fizičkog, postoji verbalno i vama je to potpuno u redu. Ma ja se tako nikad nisam obraćao. Znači, još te ne govorim o tome, nisam bio prisutan. Razumem šta je čoveku izazvalo to. Nije moje da sudim da li on treba tako se ponaša, niti u moje stranci, niti imam konkretne veze sa njim. Ja vam govorim kako se ovaj čovjek ponaša. Oni ljudi sede tamo sa nekim Nebojšom Bakarcom. Sad nisam ja advokat Miloša Jovanovića. Ja sam advokat istine. Koji kaže Miloš Jovanović, a bili zajedno u DSS-u. Ti si pobegao 99. ostavio si roditeljem za bombardovanje. Ovaj mu kaže, čovječ, ja sam 95. otišao, 99. se vratio treći dan ovde da bi mogao da budem, da branim svoju zemlju. Tamo sedi Marijan Rističević koji meni pokaže to što pokaže u sred parlamenta, a koleginica mi kaže da je njima to pokazivo prošle godine, koga je rođena žena optužila za fizičko nasilje, dovodio pijane drugove iz kafane da ima seks sa njima. Ja molim vas, pa šta vi radite? Čime se vi bavite? Vi se bavite tračevima i to. Ko je to žena podnula fizičnu prijavu? Pa evo ukucajte, imate telefon. Pa ukucajte, imate birnovu vest u to. Ošto me ne zanima ko je imao s kim seks. Šta je? Mislim, ja stvarno ne razumem to. Govorimo mi, gospodin Vjetić, koji je s kim imao seks, nego šta je čovjek radio rođenoj ženi koja se razvela od njega. Da se vratimo, molim vas, mi na temu. Pa vi se stalno vraćate kao da ne odgovaraju činjenice koje ja govorim. Pa ne, ali to je stvarno, ja ne znam kako vi odgovarate. Na šta? O čemu vi pričate? Vi pričate sada, ogovarate šta je koji poslanik radio i šta je koji imao poslanik. Ja vam kažem da oni ljudi sede zajedno sa njima u poslaničkom klubu i stave ga u prvi red, jer zna da on svima nama pokazuje to što pokazuje. I nemojte se pravimo ludi. Imamo Bakareca koji urla, imamo Jovanova koji priča razne stvari, imamo Orlića koji priča. A dobro, i vi niste ostali dužni njima, tako da je to... Šta sam ja rekao? Kad kažem vi, mislim na opoziciju generalno. Na isti smo drugi rečima. Pa što ne puste novine... Pa što ne puste novina na balkon pa da novini sami čuju da smo isti ili nismo isti? Što ne puste novina na balkon? U kom parlamentu u svetu imate kordon koji stoji na pola parlamenta? Pa u kom parlamentu imate zaista da gađate predsednicu parlamenta toalet papirom? Molim vas. Ljudi se u parlamentima bore za svoje pravo. Znaš kako je ono ponašanje? Tako se bore za svoje pravo. Znate da gospođa Brnabić je uzela reč opoziciji. Čekajte, molim vas. Znači, gospođa Brnabić je postala predsednica parlamenta. Postala predsjednica parlamenta, otvorila raspravu posle tačke dnevnog reda. Mi imamo pravo da govorimo po tome. I onda je rekla, niko se nije javio, iako se kolege javljale. A onda je rekla rečenicu, niste učestvovali u konsultacijama, nemate pravo da govorite. I onda ćete vi da uzmete i da gađate predsjednicu parlamenta toalet papirom. Prvo nisu gađali, nego su bacali ispred njega. A nisu gađali, nego su bacali. Nije šija, nego vrat. To vam isto tako. A šta? To je, Radenović nije dao da se govori u skupštini, pa će onda ovaj verbalno da vrši nasilje na profesor Radenovića. A kad Radenović tvrdi na nama verbalno nasilje, to je u redu. Vama je to potpuno u redu. Pa ja ne kažem da kažem, kad Radenović tvrdi na nama nasilje, to je u redu. Pa vi govorite sve vreme da ste drugačiji od njih. A vi ste zapravo gori od njih. Ja. Pa govorimo na celokupnu opoziciju. Ne, mi nismo ni blizu kao oni. Jer čekajte, a smo se mi družili sa Beli Vukom Miljkovićem ili on? Čekajte sada. A šta čekajte? Ali ajde sad ovo da... Jer se Novak Knedić družio sa huliganima, milioni. Pa taj isto Beli Vuk. Jer smo mi plakali za Stankovićem ili milioni. Ko se bacao na auto? Dijana Hrkalović ili ja kad se to desilo? A znate šta, na primjer, meni... Ko je Šarića oslobađao, gospođo Miletić? Ja ili Vučić? Koga oslobađa? Ko je Oskar? Aleksandar Vučić ili ja? Ko je Oskar? Vi govorite Ani Brnabić, koja mrtva ladna izjavi da sam ja zarađivao 172.000 evra dnevno.
Jer vi znate da Ronaldo i Messi zarađuju po 80.000. Vi ste već rekli da ste zaradili 619 miliona za tih 10 godina. Ne, ja nisam nikad rekao da sam zaradio 619 miliona. To sam vas ja slušala na Novo jeste rekli. Govorite o prihodima kompanija kojima sam ja bio suvlasnik. Nemojte, to je priča koju Vučić lansira pred ljude koji kažu aha, Đilas 600 miliona evra. I onda dođe Brnabićke gori kako sam ja dnevno zarađivo duplo više nego Ronaldo. Ličim ja na Ronaldo, ovako me vidite. I mislite da imam to kao avione, vile, da izgledim smo nekenkama i tako da. Može se štedljiv čovjek. Može se štedljiv čovjek. A, pa kao Baja Patak, plivam onim parama, tamo ne trošim. Dajte, molim. Ali, znate što me zanima još? Nekako, i kod vas, dugo ste u politici, a onda je utisak da pravite početničke greške. A zašto? Zato što, na primjer, kada vi 11. marta izjavite moj stav je da Srbija nikada nikome ne treba da uvodi sankcije, a onda 18. juna izjavite vi znate moj stav, Srbija ne može da bude jedina evropska zemlja koja nije uvela restriktivne mere prema Rusiji. Kako to onda deluje? A tako što ja zaista smatram da sankcije nisu rešenje. I nikad nisam ni mislio i mi smo zemlja koja je istrpela sankcije i znamo šta je to. Dakle, vi niste sada za sankcije. Ja nisam nikad za sankcije nikome, osim političarima, kao što rekli moja saradnica Marinika Tepić i Borko Stefanović, političarima. Nažalost, to nije moguće. Svesni šta će nam se desiti ako ne prihvatimo nešto što je cela Evropa prihvatila, onda smo rekli ljudi, mi to moramo da uradimo. Vidite šta su posledice toga što nismo uveli sankcije. Posle toga što Kosovo uđe u Savet Evrope. Jer mi nema nijednog saveznika više u Evropi. Mi smo označeni kao neki... Pa evo i vi niste za to da se ne uvode sankcije. Molim? Pa i vi ste rekli da niste za to. Da, ali ako nama preti opasnost zato što ne uvedemo sankcije, onda mi moramo gledamo šta je naš interes. Znači sad se za to da uvedete sankcije. Naravno, možda uvedemo zato što nam se dešava, ovo što je dešava. Dobili smo... Dobili smo... Pa ja kažem da ja kao čovek nisam za to, ali gledam interes svoje zemlje. Interes svoje zemlje nije bio dobio ovakav francusko-nemački sporazum. Dobili smo ga zato što smo mi jedini na strani Rusije. Znači, to je jasno ko dan. Znači, iskoristili su to. Jeste vi protiv tog francusko-nemačkog sporazuma? Ja smatram u tom sporazumu ima stvari koje nisu prihvatljive za Srbiju. Nažalost, predsednik je taj sporazum prihvatio. Šta ćemo sada raditi? A da li biste nastavili sa tim sporazumom ili kao što Miloš Ivanović kaže da treba prekinuti taj sporazum? Ja mislim da sporazum mora se raspravlja u parlamentu Srbije u svakom slučaju, ali postoji veliki broj uglednih pravnika koji kažu da je to država Srbija prihvatila time što je Aleksandar Vučić to usmeno prihvatio i već provodi. Dok mi zakažemo slobodne izbore, proći će neko vreme, on će sve živo da primeni iz tog sporazuma i posle toga više nešto da radi. I kad pričate o izborima, da, ali vi stalno tražite izbore, vi kao da čekate protok vremena da prođe da biste te izbore nekada i dobili. Dakle, 2018. godine, tada ste isto govorili o smeni vlasti, tada ste poručili Aleksandru Vučiću, treba će nam manje vremena da te smenimo sa vlasti nego što je tebi trebalo da me smeniš u Beogradu. Posle 6 godina, mi sad sedimo ovde 2024. i šta se desilo? Pa mi smo pobedili u Beogradu, ja vam to govorim sve. Pa niste pobedili čim sad idete nove izbore i ne znate da li ćete izaći. Niste uspeli da formirate vlast. Kako da formiramo vlast, čovjek? Pa kako onda da ste pobedili? Pa tako, pa čekajte, a što mislite? Posledno sedite kod kuće i kažete sebi ja sam pobedio. A što mislite da je on čovjek zakupio arenu i doveo sve te ljude u Beograd koji nemaju pravo da glasaju? Pa i to je bilo isto. Dakle, kada je prema podacima MUP-a, dakle svega tog dana je prošlo oko 20.000 ljudi, od toga je bilo žene, dece i oni koji nemaju pravo glasa. Da, pa se onda ta priča i nije baš ispostavila. Podacima MUP-a. MUP-a? Da. A MUP je jedna institucija u kojoj vi verujete. Kad kaže Bata Gašić, to je sigurno... Pa vi izgleda verujete samo oni koji su na vašoj strani. Oni koji nisu na vašoj strani, onda su oni ovakvi i onakvi. Ja sam svojim očima vidio ljude. Pa da, ali nije bilo 40.000. Samo sekund. 40.000 ne samo iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, 40.000 iz Srbije i Republike Srpske. Znači, ja sam svojim očima vidio čoveka koji je snimio sebi, okrećio na tweet kako on dan ranije kreće za Beograd da glasa, još kaže čovek dok nađe svoj stan na Vračaru, ha, ha, ha. Oni se šale s tim. Oni ne shvataju da time čine krivično delo što glasaju, imaju prebivalište tamo da ne žive. Znači, to su činjenice. Vi imate snimke ovih iz Grodske. Mi imamo dokazano koliko ljudi... Ali činjenica je da vi pričate svaki put da ćete smeniti ovu vlast, koja je činjenica da to niste uradili. Vi zaista mislite one šupi tamo prešeno je živi 51 čovjek. Pa da, taj 51 čovjek odlučuje o vašoj pobedi. A ovoj drugoj na 100 metara 129. Pa i to, kad sve saberemo, i to, kad saberemo koliko je to. I kad sve saberemo 40.000 ljudi. Pa to ste vi došli do te broje, zato i govorite o tom broju 40.000. Evo, hajte da uradimo jedan prost, jednu prostu stvar. Neka Aleksandar Vučić omogući komisiju koja će proći kroz birački spisak. Ako nije tačno to što ja pričam,
Što se Vučić plaši pa neće da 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 se prođe studij revizije bez uspisa? Kako se plaši, svaki put on daje izbore. Kad god vi tražite, vi tražite 22. godine izbori, evo izbori. 23. evo izbori, evo izbori. I onda svako veče u kampanji satima. Znate koliko je BIRODI objavio? Znate koliko je bilo negativnih informacija? On je svako veče u kampanji. Tako je, i svaki dan. A kad ćete vi u kampanju? Dakle, on čovjek je svako veče u kampanji, a vi kad ćete vi u kampanju? Čemu služi kampanja koju niko ne vidi? Pa danas toliko imate na digitalu, imate društvene mreže, društvene mreže, to je drugi medij. Što ne radite vi na digitalu, one, kako što zavite? Pa evo, ja radim podcast. Podcast? Radim podcast. Pa što radite na televiziji? Pa radim jedno, pa moram da zaradim. Pa nemojte, vidite samo na mreže. Ja nemam 619 miliona, ja moram da radim dva posla. Pa nemojte, ajmo svi na mreže. A jel možete vi, evo, ostalo još par minuta, da li vi možete zaista da stanete ispred ogledala i da kažete sebi, uradio sam sve kako bi smenio Aleksandra Vučića? Nije meni cilj smena Aleksandra Vučića. Meni je cilj drugačija Srbija koja ne može dok je Aleksandar Vučić na vlasti. I to je ono što se mi suštinski ne razumemo. Ni vi ne razumete mene, ali ja nisam dovoljno precizan. Ja vam govorim o problemima sa kojim se mi kao društvo susrećemo. Ja govorim o tome da će nas za 30 godina biti manje od 3 miliona ove zemlje. Ja vam govorim o tome da imamo najveću inflaciju u Evropi. Da nam se po školama strašne stvari dešavaju. Da za to snosi odgovornost vlast, pokušao sam opre, pa me naravno niste pustili. A da sigurno ima i deo odgovornosti na opoziciji, da ima deo odgovornosti na ljudima iz javnog života, to pevači, sportisti, način kako govore, da šire agresiju, deca to gledaju. Ja vam govorim o tome da smo mi u ozbiljnom problemu, smo prezadužena zemlja, da nam odlaze ljudi, nema dovoljno lekara, da nema dovoljno sestara, da nastavnici odlaze. Ja vam o tome govorim. I uvijek sam pokušao u parlamentu neki konsenzus. Pa predložila moja stranka dva zakona, ja sam siguran da ćete ih i vi podržati. Jedno je alimentacioni fond kad se razvedu da ostane žena i deca pa da primaju pare od države, a drugi je roditelj negovatelj za roditelj koji dečko njemu samo o sebi brinu. Je predložila moja stranka zajednički stav o Kosovu svi da usvojimo. Ja sam išao jako od Vučića da razgovara, da pokušam da neke stvari smanjim tenzije i prošao pakao. A dobro, i tada sećam se kad ste gostovali kod mene, imali ste tu deklaraciju o pomirenju, pa kad sam vas pitala sa kim biste razgovarali, vi ste tada meni rekli i s Albinom Kurtijom, mislim, on mi delo onako razuman čovek. Pa smo videli sada šta se desilo među vremenu. Kao što sad i kažem, kakav Albin Kurti, šta je tu sporno? Ali znate što me zanima, ostalo još par minuta. Albin Kurti radi gore stvari nego što je radio i režim Miloševića dole. On čovek stavlja gradonačelnike 7% glasova na sebe. On izbacuje ćirilične table na znacima. To što radi Albin Kurti, ja to kažem i svim strancima, to vodi u novi rat u ovoj zemlji za nekoliko decenija. To je problem. Ja ne želim da moje dete ide u rat. Siguran sam ni vi za vaše dete. Znači, ja želim rešenje u kojem ćemo moći da živimo normalno i bolje. Ovo što radi Kurti, ovo ponižavanje, maltretiranje Srba, kod svakog od nas pravi jedan strašan osjećaj da želimo da to uzvratimo. Verujte mi. To vodi u neke nove sukobe za deceniju, dve ili tri. Pa nije to ideja, valjda. Ideja da počnemo živimo kao ljudi, da prestanemo da ratujemo. To je valjda ideja. Ostavio sam bez teksta. Ne, nego razmišljam koliko možda čovjek treba da izgubi da bi shvatio da neki posao nije za njega. Ko? Vi. Ja. Ja pobedio Vučića dva puta. Ja danas vodim najveću opozicionu stranku u Srbiji. Najveću. Kako biste ocenili vaš nastup u Skupštini Srbije? Meni ste delovali pomalo nervozno. Pa vama, jedino vama. Niko drugi mi to nije rekao, ali poštujem vaš stav. Ja mislim su bili nervozni oni s druge strane. Ovi što, prvo dok sam recitovao Disa, su mislili da je to moja pesma, pošto nisu baš puno čitali. A onda jedan uzviknuo, e pa to je Dis. A ovi drugi su otom pomislili, to je hipermarket Dis, pa su nastali dalje da vređaju dok sam ja recitovao Disa. Ali dobro, neko koji je imao najveću marketičku agenciju, koja je radila u nekoliko zemalje, imala te svetske korporacije, brinula imidžu, nekako sam očekivala da će vaš nastup, da ćete se bolje spremiti. Ja sam prezadovoljan, moram da vam kažem. Dok sam gledao njihovo, dok sam gledao Anu Brnević, kad sam objašnjavao kako ja postojim, bio sam prezadovoljan. Dok sam gledao Orlića, kad sam mu rekao da ljudi pričaju da su zbog kockarskih dugova, ja ne verujem, nego mislim zbog toga što nema morala, časti i pristojnosti, ja sam bio sasvim srećan. Dok sam im govorio šta Vučić govori o njima, dok sam analizirao Srbiju, dok sam rekao da su zločinačka organizovana kriminalna grupa koju vodi Aleksandar Vučić, da je SNS samo političko krilo, da imaju svoje militantno krilo, te Belivuke, Šariće i ostalo sve to, Belivuci. Ja mislim da sam govorio istinu. Kad sam rekao da ću na svaku njihovu vlast govorim istinom, ja sam bio vrlo srećan. Kad sam ih pitao kako Andrej Vučić, brat Aleksandra Vučića, nosi Balmain Dux od 800 evra, dete ide u privatnu školu 20.000 evra, partnerka vozi Range od 100.000 evra, nisam dobio odgovor. Ja i dalje čekam taj odgovor.
Vi se izgleda samo bavite tim gradskim pričama. Ne bavim se gradskim. To je gradska priča. Pa molim vas, kažite da nije istina to što ja pričam. Ja ne znam pravo da vam kažem ni ko šta vozi, ni ko gde ide. Znači, političar mora da dokaže odakle mu. Mora da dokaže odakle mu sve što ima. Dobro, možda što ste se javili sad u Skupštini Srbije, to što ste se javili za reč u Skupštini Srbije, nekako ste i priznali rezultate parlamentarnih izbora. Znate, pokušavate 50 minuta i uopšte vam ne uspeva i ja vas pobedim u svakom tom našem mini duelu i nastavljate dalje. Ja ne znam koliko puta treba da to što vi zastupate SNS, da vam dokažem da ti SNS stavovi nisu istiniti. Nisu SNS stavovi. Pa kako, pa nisam ja vaš politički protivnik, ja vas samo pitam, ništa više. Da vi za nas glasate? Pa neću vam reći za koga glasam, pravo da vam kažem. To nije baš pitanje na mesto. Pa dobro, to nije pitanje na mesto. Pošto kada ste politički prodaj, radite na televiziji koja je projekat Telekoma, koja i postavljate, iznosite stavove koji su svi stavovi SNS-a, celu emisiju, i onda vi kažete nisam na toj strani. To je naša na centrale, ja sam na Euronewsu, samo to da vam kažem. Ja nisam na 92. Ja vam čestitam o tom. Hvala mnogo što ste bili moj gost. Vidimo se onda naravno nekom drugom prilikom. Nadam se, neće proći dve godine. Pa zavisi kada spustite me opet pozovete. Pa izvinite, ajde, sad budite iskreni, jer sam vas zvala više puta, pa ste rekli da vam je rođendan, pa ste imali koronu, pa ste bili bolesni i tako dalje. Šta da najkad mi je rođendan? Pa znači nemojte onda da pričate nešto da sam sad od mene bilo ko pustio. Zašto postojim i kako sam se rodio baš 22. februara? Nemojte vama, njoj sam objasnio dovoljno. Kome ste objasnili? Ani Brnabić, pitao žena kako ja postojim. Ja rekao, moji roditelji se upoznali, zavoleli, vodili ljubav, ja se rodio. Mislim, tako nastaju deca, pa onda izrastu ovo. Hvala vam što ste bili moj gost. Hvala i vama. Vidimo se naravno sljedećeg četvrtka, tačno u 20 časova. Prijetno.